Ja nisam ovdje došao s tobom. Ajde, nastavi pa ću vidjeti šta ću uraditi. Ja nisam došao s tobom, ovdje vuče, ja se sranjam. Da vidiš šta ću uraditi. Da vidiš šta ću uraditi. Vuče, ajde, molim te da sedneš. Ne igraj se, Đedoviću, ovo nije zabrana. Da ti ne objasnim ja neke stvari. Molim te, sedi, hajde da uključimo. Ustavi se s tim pretnjama. Hajde da... Ja tebi ništa ružno nisam rekao. Hajde da uključimo. Izuzet. Dobro, neće. Ma ko pominje? Jer ja kako ja izdržam, to je prvo. Odnosi za... Zato što ste vi pričali. Nemoj da pominješ. Prvo, Vuče, nemoj da skičeš na mene. Ja to ima veze sa realitijem. Ima veze sa pričom. Vuče, jer mogu da te zamolim da sedneš da mirno nastavimo razgovor? Tu se postavlja sad neko jedno drugo pitanje. Pomeni mi čerku još jedno. Vuče, nećemo da pričamo. Ne pominjem ja to, ja pričam o tebi, druže. Pomeni mi još jedno. Ja o tebi pričam. Postoji sada tu jedna druga stvar, a to je da li zapravo javne ličnosti generalno svojim Instagram objavama daju za pravo i gledaocima i medijima i svima nama da komentarišemo i prosto da imamo odnos prema tome kao da se, da, pošto je to njihov privatan život koji tim Instagramom postaje javni život, pa i njihove rasprave postaju javne rasprave i samim tim naravno da daju za pravo. Moja rasprava sa mojom partnerkom, bivšom partnerkom, ne postaje javna i nikad neće biti javna. Dobro, ali upravo, Vuče, nisi me razumeo. Molim te da smiri se. Drugo sam, htjela sam da kažem, prati me pažljivo. Da li mi javne ličnosti, našim objavama, pa i privatnim objavama i ličnim objavama, dajemo za pravo, pa i kolegama, i novinarima, i ljudima koji nas prate, da pričaju i sude o nama i našem privatnom životu. To je normalno. Ja čutim, ali da neko sedi preko puta mene, da priča o mojoj ćerci, kako ja mogu i da li mogu da izdržim, da vidim moju ćerku i kako ja idem i ludujem po moru, ja prvo radim na moru, ja zarađujem za sebe i svoju porodicu i za tu sutra ćerku, da ne mora da razmišlja o životu. Ne, nego možda to tako izgleda kao, aha, eno ga provodi se. Eto, prestali smo s tom temom, tako da nećemo da se vraćamo. Hajde da uključimo nekoga koje je na vezi, 0677 300 300, halo, dobro večer. Dobro večer.